Odgovarali smo, evo sad ćemo još jednom i više nećemo. Ako možete postaviti uvaženom doktoru Petroviću pitanje kako da se ugojim, veoma sam mršav, imam skoro 2 metra, a samo 70 kg. Punoletan sam, hvala vam napred. Kako da se ugojim? Ja sam o tome govorio, evo, sad trebaš prijatelju da se baviš zdravljem, a ne da se baviš kilažom. To što si ti porastao veliki, a imaš malu kilažu, to je zato što si jeo mnoge rafinisane proizvode, prepune hormona rasta, hemije i tako dalje, koji su delovali na tvoj hormonalni sistem, pa si izžigljao. I ako postoje ljudi koji su po svojoj genetici visoki, a onako malo mršavi. Znači, ti trebaš se, prijatelju, baviš svojim zdravljem, da radiš, da budeš fizički aktivan, ako živiš u gradu, možda radiš vežbe sa svojim telom, možda radiš sklekove, se šetaš, da radiš trbušnjake, skibove. Nema se baviš ti kilažom i da izgledaš kao Al Capone i kao Sylvester Stallone i kao Schwarzenegger ili kao Saša Stanković, nego bavi se svojim zdravljem, dragi prijatelji. Evo vidiš kako je Sale, zato što se bavi zdravljem, vidiš kako je on ovako šlanje, što bi se to reklo narodski.